Savi pred ikonom reče jade. Prekrsi se, pa u lak sanak pade. Livadicu sanja punu cveća. Ptica, na livadi ona beše čobanica. Od nekud s krstom ide sveta glava. Kada priđe, vidi da je Sveti Sava. Kuda prođe, pticu poju, cveće cveta. On je pozvao da se malo s njim prošeta. Naišli su na seljanku jednu prvo, a pred njom puno roda, dobro drvo. Gde je drvo? Kako ljubav daje mene, plodaju svi veliki crveni. Bog mu dao, rodnu vazda, dobar bio. No kakve su ljubav, kakve su noge? Ja sam drvo, cveće Božje, posadila, okupala, nadžubrila. Na njim dila, da ja nisam prvo njega zavolela, teško da bi slatko ploda danas jela. Odgovor se Svetom Savi jako svide. Blagoslov joj dade, dalje ide, a na grani veseli se mala ševa, pa oduška srcu daje. Stalno peva. Radosno si stalno pevaš, to je lako kada tebe voli biće svako. Svi me vole, to do sada nisam znala. Ja sve volim, pa sam zato zapeva. Vrh planine, veće polje, kamen gori, selo sunce malo noge da odmori. Pozdravlja ga Sveti Sava. Srećna je tvoja zlatna glava, svi te vole, svaki ti ljubav i čast daje. Zato tvoj zraci da podivno sjaju. Sa mrakom si i ovakom stalno borim, od ljubavi prema svakom stvoru gorim. A kada se napte žara, da ti krivo. I tad volim, da ne volim, ne bih bilo živo. Bog te zato digu u visine, dao te vole, za sreću je malo važno. Bićeš srećan kad ti drugi voliš snagu. Teodora sad drugčije stvari vidi, sebičnih se suza svojih stidi. Sveti Savo, to je lako reći, ali kako prema svakom ljubav steći? Kad u srcu ladna, mračna, hladna zima, ponašaj se ko da mnogo sunca ima. Srcu svome na redu da prašta i voli, dar ljubavi i od Boga često moli. Zvezdice se tiho gase, sad će zora, probudi se vedrog lika Teodora. Šta god bude, ja voleću čvrsto reši. Sa ikone Sveti Sava je